nacionalnog, internacionalnog značaja, koliko se upliće ono što je nekome ugodno ili nije, ovo treba da bude norma. I ja se nadam da ćete vi tu normu postaviti i da će ljudi koji sponzorišu festivale bilo koje vrste da ustupe mesto ovakvoj slobodi govora i izražavanja koja, evo ja sam šokiran da nije cenzurisana i da je došla do ovde. Tako da hvala vam puno, jako sam ponosan na vas. Hvala. Da li još neko želi da se uključi? Imamo još 3-4 minuta. Samo da pitam Igora, ja sam davno i čitao, a evo ovaj tekst sam gledao na Somborskoj pozdračnoj sceni prije 20 i nešto godina, diplomska predstava Dušana Petrovića. I ne bih ja ulazio u analizu i tako dalje, da sam o toj predstavu pisao i pismo, morat ću ponovno da pišem, da sam neke nove stvari doživeo, ne video, ne doživeo. Ali Igore, da li ste vi nešto i dopisali na kraju? Ili je to zaista Dario Fo? Samo piše. Rekao sam, ne sjećam se. Ovo kad se ludak obraća na kraju, to je pilot. Ne, to je... Obraća se publici, kaže, samo moment, kaže, ljudi traže istinsku pravdu, a država im nudi reformu. Ne, to je... Ajde da im... Nudi reforma, to je da reforma. Ajde da i mi jednom postanemo dobro. To je didaktički, to je tako dalje i tako dalje. Inače, ovo je, ako je reč o žanru, malo smo popričali, ovo je za mene, ovo je bolja predstava nego što sam je gledao u Novom Sadu, Borise, svi ste narasli više, smjerom, laganije igrate, posebno ti Zorane, malo se muči, ono tamo kako je to išlo, ali sad se ti ne mučiš, vidjeti nešto je ljepše i tako dalje. Ima scena nekih slika koje nisam onda tako primijetio, zato što ja usput patam beleške dok razgledam, pa uzmimo sam onaj poljubac između upravnika i komesara, pa one 3 glave u jednu kad se stavlja onako ovdje, pa nije drugih stvari, mucanje medija, kad mediji formiranje javnog mnjenja, u čim lažeš ti mucaš, ti krivaš i tako dalje, kako je sve u znaku metafore. I to kad prenebregava istinu, šta mu drugo ne preostaje nego da ispisu mehanizmu. Ovo je jedna velika, ubitačna, stravična metafora, svevremenska, ali posebno s akcentom, valjda je sve gore i gore na tren savršenja. Hvala. Kako to je Dario Fo na kraju? Ništa nije dobro. Ne, da li je ovo, ne sjećam se, zato On jeste, samo mu nije mesto na samom kraju, nego sam ga izmestio iz jednog dela na kraju. Ali ono što je bila moja intervencija u tekstu je bila najviše na novinar. Gde u originalnom Dario Fo, u tekstu Dario Foa dolazi novinarka koja traži istinu. Ona naša dolazi tako, ali ona nakon male intervencije sistema, mašinerije sistema, ona zanimalo me taj trenutak kada se čovek prestane da bude profesionalac, čovek, kada ide taj klik u čoveku, kada se savesti isključi i onda počinješ, ubaciš se u neke svoje priče o komforu i zadržavanju nekih svojih vrednosti koje imaš, ali prestaneš da budeš ono što jesi, pre svega. Hvala, ja bih sada priveo razgovor kraju. Predstavi, zahvaljujem vam svima, pa vidimo se sutra. Hvala vam.